Javlja da vidimo ko nas zove to u 20 do 5. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došli. Bolje vas našli. Mila iz Beograda na telefonu. Mila, i mi smo se čuli, jel jesmo? Jesmo, jesmo. Jesmo. Darko, možeš li malo da nas zaštitiš od Janjaša i njegovih ružnih reči i ponižavanje žena? Ja nastojim i trudim se. Pa niste se baš, malo pustite, pustite, kad vidite kad on pređe granicu. Ne, ali prelazi granicu stvarno, mislim, ja sam ga opomenuo više puta. To je način na koji se on izražava, ja 7 sati da ga opominjem, ne znam stvarno. Ne, stvarno je ružno, ono je vulgarno. Jeste, saglasan se. Ako neko sad kaže, a što gledate, pa znači vi Darko ne sve bude na televiziji, ako neko bude niko gledao Pink zbog takvih gostiju. Gospođo, a kada sam ja vas uvredio? Pa ne nju, ali generalno smetio je taj način izražavanja. Tamo posla, mene ne može... Koju ženu sam uvredio, izvinite? Ma, svake rečima. Pa, molim? Ajde spavaj, nastavite da spavate i dalje. Sam se naduo od zlobe, od besa što nije pobedio u Zadru. A, tu leži zec. U tom grnu. Pa ne može da glasaju za takvog namčara. Ma, gospođe, duvajte ga. Evo, eto to. Evo ovako, da vam objasnim. Zašto tako? Evo zašto, evo ovako zašto. Evo ali lepo kažem. Evo lepo ću da kažem, Darko. Ajde, da molim te, mene prekidaj. Da ja pustim neku budaletinu ovde da ona mene može da vređa. A čime te uvredila? Rekla si pun zlobe, to nije uvreda, to je njeno mišljenje. Nije pun zlobe i šta ste još rekli, gospodin? I da si frustriran zato što nisi pobedio. Namčar, eto, da, wow, namčar baš uvreda velika. Ko si ti meni da kažeš da sam ja pun zlobe? Zloba, kad kažeš uvredili... nekome da je zloban, to znači da je loš, da je kvaran, da je nikakav. Pa jeste. Pa evo, duvaj ga. Opisali ste sebe. Ne znam šta hoćeš da ti kažem. Ništa, da... E, pa ništa, ne diraš me, ja te ne diram. Tako je i kod mene i u privatnom životu. Pa nemoj dolaziti u... Kome dira, prođe kako prođe, kome ne dira, nema potrebe za tim. Pa što ti je car uzeo Maju, uzeo ti Aleks, bio ti s Aleks, sve te je to zaboravalo, pa šta ti? Naduo se od toga. Molim? Od toga se naduo. Jeste. Pravo je ovaj moj drug Andrija, majke mi Dobrilović. Ne znam ko je Andrija, ali to je Darko. E pa boj, upravo je čovjek, rekao je, kaže, tebi treba dati 400.000 što slušaš. Treba da ga malo normalno ponašanje da ima. Znamo kako je čovek od 40 godina prevaspitan, stvarno ne mogu. Mogu da ga opominjem, da ga opominjem 6 sati. Znaš šta meni kaže sad drug ovaj, kaže, slušaj ovo, kaže, Miljana Kulić može da leči ove što se javljaju. Kad izleči tebe, Janjo, onda može malo, ali ti si i te kako za lečenje. Darko, ostali ste bez teksta, jo? Pa nekad, eto, ostanem i ja bez teksta. Da, nekad, on ima žensko dete, sve se to vrati. Gospodin, mislim, izgleda ostane bez teksta. Sve se to vrati, žensko dete ima, dočekat će on sve to. Jeli? Beži jeboti, djavo mater. Izvolite, imate neko pitanje za Slađu? Verujem da ćete sa Slađom kulturnije komunicirati. Slađa pozitivac, ona je pozitivac. Smeje se, ne vređa nikoga. Hvala najlepše. Može Janjuš dosta da nauči od nje. Ali on, Maksim iz Beča, došao u Beograd, misli da je oženio se debelo i misli da može sve. On je čovjek, što kaže, pitate ga za čačkalicu, za strujomer. On nema ni svoj strujomer. A šta se ženio? Što kaže, Miđo, nema ni svoju cijelicu. Debelo, pa verovatno da si se uvalio, da si se bogato udao. Jeste, uvalio se. I došao kao posao Beograđanin. Uvali vam ga, mami. Janjuše. Mami vam ga uvali, gospođo. Imaš ti svoju mamu, pa uvali. A ti ne znaš da prihvatiš kritiku neku. Mila, ste tu? Mrši jebem ti, mater. Kreten, kako da se ne obrati, bre, viš da je neka budala isfrustirana, ona našla mene da vređe, a ona zna. Mrš, kozo! Nauči da se ponašaš na televiziji, zovni kulturno, pričaj sa njim. Okej, očekujemo uskoro iduće uključenje 0677-300-300, naše broj telefona, nadamo se da ćemo uskoro čuti nekog od vas i da razgovor neće izgledati, zvučati ovako. Slađo,